Zdravo svima! Za današnji recept će vam biti potrebna soda bikarbona, a meni će trebati 2,5 kašike soda bikarbone koju ću staviti u jednu manju posudicu. Dodat ću zatim pola kašike soli pa sve dobro promešati. U to ću sipati i eterično ulje, možete dodati eterično ulje po izboru. Nakapkajte oko 10 kapi ulja, gore dole, pa sve dobro promešajte. Dobit ćete veoma mirisnu sodu bikarbonu, koju ćete sipati u cediljku. Soda bikarbonu zatim uz pomoć cediljke pospite po tepihu. Na ovaj način će tepih jako lepo da zamiriše i bit će svež. Bitno je samo da ostavite ovako da stoji nekih 20 minuta. Nakon 20 minuta možete da usisate tepih. Ja ću ovog puta koristiti ovaj ručni usisivač koji je mnogo slabiji u odnosu na standardni koji inače koristim, ali i ovaj usisivač će sasvim lepo da usisa ovo iz tepiha. Tepih izgleda čisto, a ne mogu da vam prenesem koliko divno miriše. Na ovaj način ću isto da osvežim i mebel na trosedu, tako što ću da postavim, ostavim 20 minuta, a zatim da usisam. Kada je u pitanju usisavanje mebla, ipak bih preporučila da koristite jači usisivač. Ovaj slabiji, kao što sam ja sada koristila, može da izvuče sve, ali kao što vidite, ostaće ovako blago beličasto, ukoliko usisivač nije dovoljno jak. Ali ako kao i ja koristite slabiji usisivač, onda jednostavno uzmite jednu mikrofiber krpu i blago je nakvasite čistom vodom, pa prebrišite mebel. Veoma jednostavno i na taj način ćete otkloniti ostatak sode bikarbone i soli, a mebel će bukvalno zasijati i predivno zamirisati. Na ovaj način možete da osvežite i krevet za kućne ljubimce, ali onda nemojte koristiti mirisnu sodu bikarbonu, već samo pospite običnu i ostavite malo da odstoji, a zatim usisajte. Ja se nadam da će vam ovo biti od koristi. Ako je tako, ostavite mi like. Ćao!